sestre monahinje, dragi brate Jevđo, Dejane, Vladane, sestra Slađano, dragi studenti, gospodo hrišćanska, braće i sestre, naš čestiti vladika je već rekao sve ono što treba da se kaže, a meni dozvolite da u nastavku ove besede našeg čestitog vladike kažem da su naše sećanja, taj dar koji smo dobili od Boga, poput senke koja uporno zrači i koja se igra sa nama i časkom je iza nas, pored nas i ispred nas, tako i naša sećanja nas odvlače u prošlost, pa se sećamo onih ljudi koji su živeli, radili, maštali, imali svoje ideale i živeli u onim njihovim društvenim okolnostima, datim i zadatim, a mi sad s ove distance to zovemo realnost. A ta naša sećanja kada su tu pored nas, mi se sećamo naših bližnjih, njihovih osmeha, zagrljaja, njihovih radosti, tuge. I eto kad smo već u tugi i radosti, a zahvaljujući besedi našeg čestitog vladike, da spomenem i nedavnu besedu našeg i mog vladike, arhijepiskopa i mitropolita Niškog, gospodina Arsenija. On je na ovaj sveti praznik koji je iza nas Petrovdan imao jednu zaista lepu besedu izvan, na moje iznenađenje, prijatno iznenađenje, izvan onih teoloških zadatih strogih pravila i okvira. Govoreći o prvovrhovnim apostolima Petru i Pavlu, on je govorio iz duše i osjećalo se da ima teret na toj duši i sa suzom u oku. I kada je spomenuo Damask i onu nesreću kada su pobili ove naše braću hrišćane u Damasku, u onoj crkvi, on je sa toliko tuge i topline i suzom u oku govorio hrišćanima, ne samo u Damasku, u Ukrajini. Imao sam utisak da je govorio o svima nama ovde u našoj Srbiji, napaćenoj i ovako jadnoj, sa tugom i nadom. I sada ta njegova tuga se, bar kod mene i kod ljudi koji su bili pored mene, preobratila u radost. Evo vladika u svojoj besedi nas i hrabri. Tako da vam se zahvaljujem, čestiti vladiko, na vašoj besedi. Ta naša senka kada istrči ispred nas, ona nas podsjeća, to je sećanje na budućnost. I naš čestiti Laza Popović je u toj budućnosti, mašta o toj budućnosti, a u toj budućnosti, kad gledamo, sećamo se na tu našu budućnost, mi vidimo onaj jedan put, to je put gospodnji, ali nažalost, pored tog puta ima mnogo putnika ravničarskih, kao u ovoj našoj Vojvodini, široki, mirni, šeta se neka gospoda na tom putu, a mi treba da izaberemo onaj put, kako bi rekao naš dobri pesnik i slikar Đuro Jakšić. On je otprilike rekao: dve predamnom staze stoje, jedna s trnjem, jedna s cvećem, druga s trnjem. Gvozdene su noge moje, idem trnju da se vidim. Eto, taj naš Đuro Jakšić nam je, mislim da je odužao mnogo ili... Taj naš Đura Jakšić i naš Laza Popović su nam pomogli da se odlučimo kojim putem ćemo da hodamo. Nije lako izabrati taj put, na tom putu ima mnogo prepreka, iskušenja, ali zahvaljujući našoj veri i veri u Gospoda, nadam se da ćemo da izaberemo pravi put i molitvama našeg čestitog vladike i našim molitvama nadam se da